U sklopu humanitarne akcije Bitka za bebe, Fond B92 i Privredno društvo, termoelektrane i kopovi Kostolac isporučili su dva nova inkubatora opštoj bolnici u Požarevcu. Zahvaljujući ovoj donaciji, bolnica sada ima savremene inkubatore koji će bebama omogućiti adekvatnu negu u njihovoj borbi za život, kazao ovom prilikom direktor Požarevačke bolnice, dr. Srećko Bosić. Ovo je nemerljiva donacija Požarevačke bolnici. U ime bolnice i u ime zaposlenih zahvaljujem gospodinu Mariću i fondu B92 kao inicijatoru i našim donatorima iz Privrednog društva termoelektrane Kopovi Kostolac, njihovom direktoru gospodinu Jovanoviću na ovoj donaciji. U Žrevačkoj bolnici se godišnje rodi 1200 beba. Prošle godine negde oko 150 beba koristilo inkubator. Znači da su bili ugroženi i da su imali specijalne potrebe. Da li je to pitanje manje telesne težine ili nedostatka kiselnika pri rođenju? Sa ovim novim inkubatorima mi ne samo da povećamo broj kvalitetnog dela opreme, nego i zanavljamo delove opreme koji su stari čak po nekoliko decenija. Imamo neke inkubatore koji su iz 80. godina ovde na korišćenju. Tako da je ovo stvarno izuzetno vredna donacija i puno će pomoći bolnici Požarevac. Cilj akcije Bitka za bebe je prikupljanje sredstava za kupovinu 100 novih inkubatora za zbrinjavanje naših najmlađih i najugroženijih sugrađana. Akcije se nastavljaju u 2012. godini, godini beba. Uskoro ćemo početi da prikupljamo dodatnu opremu koja nedostaje porodilištima i neonatologijama u što smo se uverili posećujući bolnice. Prilikom ove akcije primopredaje inkubatora. Nedostaju reanimacioni stolovi, respiratori, monitori za praćenje vitalnih funkcija i još mnogo toga. Uskoro ćemo preći brojku od 200 prikupljenih inkubatora, čime stvaramo povoljne uslove za ostale akcije u godini beba, kazao je Veran Matić, predsednik fonda B92. Preko 100 inkubatora je do sada stiglo u zemlju i podeljeno zdravstvenim institucijama i u upotrebi. Dakle, više od onog cilja koji smo zadali sebi kada je počela akcija. A kada je reč o broju prikupljenih, mi smo nekoliko inkubatora je do 200. Dakle, uskoro ćemo imati preko 200 inkubatora prikupljenih. Praktično, ova akcija doživljava svoje širenje u ovoj godini beba, koju smo proglasili godinom beba ne samo zbog ovih inkubatora, nego i zbog onoga što ćemo dalje raditi. Plan nam je da nabavimo opremu koja je još pored inkubatora vitalno važna i potrebna za naša porodilišta, kako bi roditelji praktično se osjećali maksimalno bezbednim kada je reč o rađanju i ulasku u roditeljstvo. Videli smo, deleći ove inkubatore, da dosta toga još nedostaje i mi ćemo se potruditi da prikupimo dovoljno sredstava da se bar minimum one neophodne opreme, dodatne opreme dopremi. Drugi deo akcije ići će ka zahtevu da se ukine PDV na opremu, odeću i obuću i hranu za bebe i decu. Dakle, da država napravi jedan veoma ozbiljan korak ka povećanju nataliteta, to je i u svim mogućim programskim aktima i ove vlade i prethodnih vlada bilo i svih političara, ali još uvijek nije bilo konkretnih iskoraka. Mislim da je ovo nekakav minimum koji se može raditi i to je nešto na čemu će ova koalicija oko akcije Bitke za bebe i Fonda B92 raditi ove godine. Privredno društvo, termoelektrane i kopovi Kostolac odazivom ovakvim akcijama pokazuje svoje društveno odgovorno poslovanje, kazao je direktor privrednog društva, termoelektrane i kopovi Kostolac, Dragan Jovanović. A mi smo u kupovinu ovog inkubatora zapravo iskoristili jednu, po mojom mišljenju, od najboljih humanitarnih ideja za koje sam ja do sada čuvao. To je ideja Fonda B92 da pokrene ovu inicijativu za nabavku inkubatora. Kao što smo čuli od doktora, ova donacija ovde ima potpuno svoj značaj i svoju svrhu i nama je drago da na taj način doprinosimo i poboljšanju zdravlja najmlađe ove populacije tek rođenih beba i činjenica da će Fondacija B92 nastaviti inicijativu tokom ove godine i nas dovodi u situaciju da već razmišljamo o tome da i dalje pratimo ovakve humanitarne donacije i da ćemo i ove godine u onim mogućnostima koje budu dozvolile naši poslovni planovi i raspoloživa sredstva takođe učestvovati u nastavku ove humanitarne akcije. Ja se i takođe zahvaljujem fondu što nam je omogućio da učestvujemo u nečemu što po svima nama predstavlja zaista nešto od prioriteta u Srbiji, a to je borba za bebe i za natalitet.
kada ste čuli sad ovde da inkubator ima neki po 30 godina, da li ste imali sumnje da učestvujete u ovoj akciji? Ne, sumnje nismo imali. Naravno da ova dva inkubatora značajno osvežavaju tehničku opremljenost ovog odelenja. Ja sam bio vrlo prijatno iznenađen kad smo imali godišnjicu ove akcije koja je obeležena u Skupštini Srbije i kada sam video koliki broj pojedinaca, institucija, privrednika učestvuje u ovom doniranju, mislim da to ohrabrujuće i da ovakve akcije očigledno nalaze na dobar i pozitivan odnos u Srbiji. Požarevačkoj bolnici nabavljen je još jedan inkubator čiji je donator grad Požarevac, a taj inkubator će biti isporučen tokom narednih meseci. Bitka za bebe svakim danom broji sve više hrabrih ljudi koji svojim aktivnostima pomažu našim malim herojima. Borba naših najmlađih sugrađana je teška. Oni nikada ne plaču. Oni se nikada ne žale. Oni žele da žive. Borba ne prestaje.